Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i danas ću malo da se opuštam uz lulu. Nadam se da ćete i vi da mi se pridružite, tako da, eto, uzmite vašu lulu, napunite duvanom, pripalite i uživajte. Nadam se da će vam se ovaj video i ono što imam da vam kažem u njemu dopasti. Naime, lula koju ću danas da palim je ova Stanwell lula, klasičnog bilijard oblika, to je oblik broj 29 i to je lula iz perioda 60-ih ili 70-ih godina prošlog veka, kada je još uvek veliki upliv bio majstora Sixtena Iversona, odnosno njegov uticaj je bio jako izražen. Naime, gospodin Paul Nielsen, koji je bio vlasnik fabrike Stanwell, kasnije i svoje prezime promenio u Stanwell, je zajedno sa Sixtenom Iversonom pravio lule po Iversonovim idejama i po oblicima koje je on praktikovao. Ovo je jedan od tih oblika, klasičan oblik. Ona ima i ovaj žig dole na kome piše Stanwell, redni broj, handmade i broj oblika broj 29. Njen usnik je od ebonita do kraja, odnosno do 70. godina, da kažemo, do kraja 60. i 70. godina su oni pravili usnike od ebonita, kasnije su ih pravili od akrila. Stanwell su lule danske proizvodnje, dakle, a od 2010. godine, eto da kažem na moju žalost, a verujem na žalost mnogih lulaša, Stanwell više nije ono što je nekad bio. Naime, od 2010. godine Stanwell lule se proizvode pod italijanskom kapom, naime prave se u Italiji, rade ih Italijani, to više nisu te lule po mom mišljenju. Dakle, kvalitet i tradicija koju je Stanwell imao više nije takav i takve lule se više, nažalost, ne prave. Duvan koji ću da punim u ovu lulu, naime, dvoumio sam se između dva poslednja duvana iz serije Zeitgeist, odnosno Duh vremena, Gregory Peacea. Dvoumio sam se da li to bude poslednji iz te serije, odnosno Ellipsis Flake, ili pretposlednji, odnosno Horizons. Na kraju sam odlučio da to ipak bude Horizons, jer je jesenje vreme, Horizons ima u sebi latakiju, meni latakija u jesen, verujem, mnogima prija, tako da ću da ovu lulu, ovu prelepu Stanwell lulu, punim Horizons duvanom G.L. Peacea iz serije Zeitgeist. Naime, njegova prvobitna ideja je bila da, i ostala naravno, da duvani iz Zeitgeist serije odražavaju određeni duh vremena. Tako se i zovu. Pa tako, na primjer, da počnem od poslednjeg duvana iz te serije, a to je Ellipsis Flake. Ja ovde imam napisano na papiru, morat ću malo da se služim i papirom, ipak da ne bih nešto zaboravio. Jedna napomena, odnosno ispravka, odnosno kako to kažu demanti. Dakle,
Gregory Peace nema svoju vinariju, ali radi u jednoj vinariji tokom sezone i pomaže, odnosno asistira prilikom pravljenja kvalitetnih vina. I još nešto, posle 18 godina u kompjuterskoj industriji ne bavi se više tim poslom, odnosno njegov jedini posao, ozbiljan posao, pored hobija raznih koje ima, njegov jedini ozbiljan posao je posao u industriji duvana, odnosno duvana za lule. Eto, samo toliko. Elipsis odražava duh vremena večitih promena, duh vremena nadrealizma i to je klasičan, čisto eto da počnem prvo oko karakteristika tog duvana, to je vejper mešavina, nije klasična, izvinjavam se, znači nije klasična vejper mešavina, evo koliko možete vidite u flejku su, u broken flejku, ajde da tako nazovem ponovo, evo da vidite kako to izgleda i to je vejper mešavina koja u sebi ima dodatak orijentalnih duvana, verujem da je to Izmir, a dizajnom konzerve odražava upravo to vreme. Tu su 3 ženske figure u nekom tom nadrealnom izgledu ili nadrealnom stilu napravljene. I sada da se malo poslužim, znači i papirom, a probat ću i ovako da pričam o tome. Dakle, zašto baš elipsis? Elipsis, koja je u stvari elipsa, koja bi trebala negde u tom nekom skrivenom smislu da predstavlja 3 tačke, odnosno nešto što se ne završava, odnosno nešto što nije završeno. Gregory Peace je time hteo u stvari da dozvoli čoveku koji puši taj duvan da sam stvori svoj utisak o njemu i da sam završi priču koju ovaj duvan nudi. Dakle, reč je o večitoj promeni, reč je o nečemu što može da se završi na ovaj ili onaj način, odnosno što nema konkretan kraj i dozvoljava svakom od nas da stavi, posle te 3 tačke, da stavi tačku. Ovaj duvan bi trebalo, a i jeste, svaki put kada se zapali i na kraju krajeva svakim dimom nudi nešto drugo, nudi nešto novo. Ti orijentali su nešto neverovatno rade ovom duvanu, znači klasičan vejper plus orijentali, to je nešto prelepo, znači. Evo šta kaže. Znači, vejper, to sam rekao, sa dodatkom orijentala i ima nešto belog burlija i Cavendisha koji su tu u principu samo da ojačaju mešavinu, da daju malo gušći dim, malo hladniji dim i uflejkuje, što će reći ako možete i ako imate ovaj duvan, bilo bi dobro da ga ostavite negde malo da odstoji, pa znamo već tu priču, znači što je stariji, on će da bude sve lepši i lepši. U njemu su kanadska svetla Virginija, crvena Virginija, Izmir, lepo sam rekao, i Perik. Sladak, kremast, začinski, znači ima malo i tih orašastih plodova se osjećaju, Perik daje lepu notu blagog bibera, ima malo zemljanih tih nota, ta Virginija pušta te citruse, znači slatka je, prijatna jako. Rekao sam već o čemu se radi. Znači, suptilno intelektualno iskustvo koje odražava duh vremena, koje je fluidno i stalno teče, stalno je u pokretu i uvek ima nešto novo da se otkrije. Kao što se svet menja, tako i elipsis svakim punjenjem, sve sam to već rekao. Međutim, te 3 tačke po nekim drugim izvorima
označavaju u stvari, pošto je nadrealizam u pitanju, ajde da vežemo i tako, te 3 tačke označavaju u stvari 3 tona, odnosno 3 note, koje kada se zajedno odsviraju, stvaraju jednu lepu harmoniju, harmonični zvuk, a to i jeste ovaj duvan. Postoje 3 osnovne komponente u njemu, to su Virginia, Perique i Orientali, i to su te 3 note koje zajedno prave jednu predivnu, neverovatnu harmoniju ukusa. Ravnoteža i sinergija, sve sam ja to već rekao, je li tako? Samo da pomenem još, znači, Zeitgeist serija pre toga ima i još 2 duvana, jedan je iz 2022. a drugi je iz 2023. Prvi je Bankside, a ovaj drugi je Geometry iz 2023. godine. Nisam proučavao, ali pretpostavljam da je u pitanju, znači, to neko doba kubizma, doba, znači, izama tih umetnosti. Gregory Pease je umetnički tip i sam je rekao da između ova 2 duvana teško bi mogao da se odluči koji od njih bi stavio, da je na mom mestu, koji od njih bi želeo da predstavi. I eto, ja sam odlučio da predstavim oba, mada ću da u Lulu ipak napunim Horizons. Što se Horizonsa tiče, to je potpuno druga priča. Rekao sam, ova 2 duvana su potpuno različita. Ne zna se koji je bolji i koji je lepši, u zavisnosti od afiniteta i ukusa onoga ko puni Lulu i ko puši taj duvan. Horizons, predivna, prelepa latakijska engleska mešavina, koja u sebi ima latakiju, Virginiju i orijentalne duvane. Negde se pominje i Cavendish, mada ako je tu, on je tu samo da upotpuni celu mešavinu. Takođe i u flejku, takođe savetujem da se ostavi jedan deo bar negde da malo odstoji. Evo kako on izgleda. To su, znači, ti broken flake-ovi. I vidite i po konzervi, po stilu, po tom dizajnu konzerve, kako je ona urađena, Horizons predstavlja duh vremena kraj 40. i 50. godine, takozvani mlazni retrofuturizam. Odnosno, posle Drugog svetskog rata ljudi su tada bili puni nade, puni iščekivanja i ovo je njihova predstava. Predstavljali su, znači, taj jet retrofuturizam mlazni, u stvari kao njihovu želju i nadu za boljim sutra. Engleska mešavina, rekao sam, crvena Virginija, ima nešto i svetle Virginije koja je termički obrađena, odnosno dimom obrađena, takozvani flue cured, tursku latakiju, podvlačim tursku latakiju koja je drugačija od kipranske ili kiparske latakije, i ima orijentale. Opet pretpostavljam da je to Izmir, čini mi se da Gregory voli da radi sa Izmir orijentalima, čini mi se, nisam siguran, znači neću da stanem iza toga. Inspirisan je retrofuturizmom mlaznog doba posle Drugog svetskog rata i dočarava tehnološki napredak tog doba, entuzijazam i vera u svetlu budućnost. Naziv se odnosi na beskrajne mogućnosti, Horizon znači horizonti i nove granice u toj eri negde posle Drugog svetskog rata.
nostalgičan pogled na budućnost, ali je ukorenjen u tradiciji, pošto je engleska mešavina, ukorenjen je u tradiciji klasičnih engleskih mešavina. Znači, eto, neki, da kažem, elegantni optimizam. Tako bih nazvao ideju Gregori Pisa kada je radio ovaj duvan, i ovaj duvan je klasična engleska mešavina, ali opet su mi crni prsti, znači opet je Gregori napravio tu neku moć latakije i tog ulja koji ovaj duvan ispušta. Evo, dok sam ga, znači, lomio i dok sam ga mrvio, pocrnili su mi prsti. Da krenemo od tin nota, odnosno mirisa iz konzerve. Dimljeno meso, negde se navodi dim hikori, hikori je neko drvo, ajde, nisam siguran, ipak ovde u Srbiji ga nema, ali je specifičan, znači nije klasično latakijski, onaj dimljeni, ne ostavlja taj utisak klasičnih latakija, kipranskih, klasičnih tih dimljenih latakija. Malo je drugačiji, malo je blažiji, malo vuče na neko suvo voće. Lepo se osjeća i ta Virginija, citralna je i posebno se osjećaju ti orijentali kojih ima dovoljno da ovu mešavinu učine jednim predivnim pušačkim iskustvom kada se njime napuni lula. Vlažnost je, pa recimo da je savršena, evo dok sam ga mrvio on se malo još i prosušio. Samo da kažem, pijem crnu kafu bez šećera. Ima tu i malo džusa da malo isperem to i napunit ću lulu. Dok punim lulu, reći ću vam da danas je nedelja 7. decembar. 10. decembra u 6 popodne po američkom vremenu, dakle, oduzmite 6 sati od toga, to bi trebalo da bude ponoć 9. na 10. čini mi se, bi trebalo da izađe najnovija mešavina i ja ću gledati da ne prespavam, morat ću da naručim tu mešavinu. Jako brzo će ta mešavina da se proda, to vam garantujem, a to je jubilarna mešavina Gregori Pisa, vezana za njegovo 25-godišnje iskustvo i rad u industriji i proizvodnji duvana za lulu. To je Virginija sa Kentakijem, čudna kombinacija, ali pošto je Gregori Pis u pitanju, ja verujem da će to da bude nešto vrhunsko. Dakle, Horizons, nešto prelepo. I u ovoj stanve luli prosto peva.
prelepo. Slatko, dimljeno, zemljano, cvetno i u retrohejlu kroz nos ima tog, pa nije biber, ali ja kažemo neki blagi biber, da tako kažem. Ponovo je, znači, ovo je treća iz serije Zeitgeist, treći duvan, a pretposlednji koji je napravio Gregory Peace. I po meni možda, mada već sam pričao o Gregu Peaceu, svaka njegova mešavina je vrhunska. Ali Horizons je nešto posebno. Ako niste, uzmite Horizons, uzmite Ellipsis, probajte. Ako volite dobre vejpere, plus sa dodatkom tih orijentala koji čine čudo u Ellipsisu, uzmite Ellipsis obavezno, makar probajte. Ako volite engleske mešavine, sa blagom turskom latakijom koja je malo drugačija, bliže sirijskoj latakiji od one kiparske. Ako volite takve mešavine, a ovo sumorno vreme prosto traži latakiju, Horizons je obavezan. Dakle, Horizons, broj 3 u Zeitgeist seriji, pretposlednji duvan koji je napravio majstor Gregory Peace, i poslednji Ellipsis Flake, čak vidite evo i na ovoj kutiji dizajnom su 3 ženske figure, kao te 3 note koje zajedno stvaraju predivnu harmoniju. One se tu nalaze. Eto, nastavit ću da uživam u Horizonsu. U poslednje vreme ga jako često koristim. Jako često, što će reći od kad je izašao na ovamo, pa mislim da je teško da prođe dan da bar jednom ne zapalim Horizons. Celodnevni je duvan i jedan i drugi, i Ellipsis i Horizons. Nisu toliko jaki nikotinski. Room Note, odnosno ovaj miris koji ostaje iza njega, iza Horizonsa, kao prvo, je onako tolerable, znači prijatan je jako. Aftertaste je neverovatan, znači aftertaste ono što čoveku ostane u ustima i ono što ostane kada malo taj
inicijalni room note kad malo iščili, kad malo nestane, znači taj aftertaste je nešto neverovatno. Znači čovek nema potrebu da pali ništa jedno izvesno vreme, sigurno. Nisam mogao da se odlučim. Takođe mi ni Gregory Peace nije mnogo pomogao tu, moram da priznam. Ni on čovek ne može da se odluči šta je tu za njega bolje, pošto su ova dva duvana potpuno različiti. Ali eto, odlučio sam se ipak za Horizons. Želim da vas pozdravim. Ovaj put želim da pozdravim i majstora, Greg Peace-a, da vam poželim hladnog dima i da uživate u vašim lulama i duvanima. Ako niste probali neki od ova dva duvana, eto, toplo preporučujem. Vidimo se.